Kako se zoveš ti, Zlata? Jovana Marić. Jovana. Ti si do sad vežbala balet? Ne, nisam balet. Ja prošle godine treniram medijsku gimnastiku. I sad si se upisala? Ne, od prošle godine. Od prošle godine. Da. I stalno vežbaš? Da. To ovo ti je druga godina. Da. I upisala si se za balet. Još zašto? Još nešto drugo? Samo balet? Ne, ovo je ritmička gimnastika. A to je ritmička. Ovo ti je druga godina. A da, zbog čega si upisala ritmičku baš? Pa sviđa mi se šta se radi sa trakicama, sa obručima i to. Da, to i dece koje prvi put? Da. Pa ima nevoj koje treniraju kući. E, voliš još neki sport osim ritmičke? Koji si razred? Četvrti. Četvrti. Dobro, ajde, srećno. Ti kako se zoveš, Maca? Sandra. Koliko imaš godina? Šest godina. Bravo, a ti? Koliko ti imaš godina? Tri. Četiri. A ti, Maca? Dunja Stamenica. Odlično. A vi ste veliki. Ti koliko imaš godina? Ja imam 14. A zbog čega na ritmičkog gimnastika? Pa, dopada mi se samim tim šta se radi, a i... Jesi do sad vežbala? Jesam, od prošle godine sam. Od prošle godine. A ti? Koji si razred, nisi mi rekla? Ti? Ja, osmi. Osmi. A ti koji si razred? Drugi. Drugi razred. Jesi se prvi put sad upisala na ritmičku? Ne, od prošle godine. Prošle godine. A ti? Ja sam sa njom drugi. I prošle godine si bila i sad? Ne. Jel vam se sviđa vam ovde? Ne, ja nisam bila prošle godine. Da, kako se zoveš? Kako se zoveš? Anica. Ti? Zora. Evo je Teodora. Teodora, čao. Ti si upisala na ritmičku, šta si još upisala? Glumu. Glumu? Da. Super. A ovo prvi put sada ili? Prvi put. I kakav je prvi utisak? Teško. Teško, napravo. Teško, dobro, ali ovo čim se malo volim. Ali čim i da se voli i da se navikneš, onda je posle. Ima dosta tvojih drugarica ili koje poznaš ili ima dosta novih? Pa, ima. Ali dobro, bar će te da se upoznat ovde. Pa da. Odlično. Znači, lepo je. Lepo je to. Dobro, a gluma kad ti je? Odmah posle. Odmah posle toga, žuriš na glumu. A kamo je, mlađa sestra Jovana? Joko! Jovana! Gde si, kamo je? A šta ti se dopalo, Teodora? Šta ti se dopalo od ovih vežbi? Šta vežbate sve? Pa, najviše mi se dopalo... ne znam kako se zove. Ćao! Zemljivor! I ti ritmičku gimnastiku. I šta ti se dopalo tu najviše? Da. A šta ti se sviđa tu? Znam da vidim kako izgleda, šta se radi. A jesi upoznala, još neke drugarice? Jesi? Koga? Pa, kad oni su trebali da idu na plivanje, pa sam ih upoznala. Odlično. Jesi upisala još neki sport? Pa da. Koji? Klikere. Koji? Klikere i malu školicu sporta. E, bravo. Odlično. Super, srećno. A tebe sam pitao kako se zoveš ti? Da. Da. Kako se zoveš? Sandra. Sandra, koliko imaš godina? Šest. Jel ti lepo ovde? Da. A? Mnogo ti lepo. Šta najviše voliš da se igraš? Jurike. Da, bravo. A sa loptom šta ćete da radite? Sad ćemo da vidimo. Ti si najmlađa. A ti kako se zoveš? Bojana. Kako? Bojana. Bojana. Koliko ti imaš godina? Sedam i po. I upisala si se na ritmičku? Da. A još neki sport je se upisala? Ne. Ne. Jel ti se sviđa ovde? Da. Lepo je. Šta ti se najviše dopalo? Dopalo mi se kada smo ono prvo radili. Bravo. Ajde, da te vidim kako igraš.